Ok. Gladovanje svakako nije novi trend i, nažalost, nedobrovoljno gladovanje je i dalje prisutno širom sveta. No, frazom povremeno gladovanje preveo sam naziv trenda u ishrani koji se zove intermittent fasting, to jest post s vremena na vreme. Ovaj post ne podrazumeva jedenje postne hrane, što ništa kifle i margarin, nego uzdržavanje od hrane, te u suštini upućuje na gladovanje. Otkud ovaj trend i kako nam to povremeno gladovanje može pomoći da smršamo, ali i unapredimo svoje zdravlje? Ostani sa mnom ako želiš da saznaš. Intermittent fasting, iako je postao jako popularan u posljednjoj deceniji, zapravo nije nov koncept. U osnovi, to je periodično uzdržavanje od hrane, nešto što ljudi praktikuju iz različitih razloga od davnina, bilo da se radi o nejedenju određene vrste hrane ili totalnom gladovanju. Kulturološki i religijski, post je deo mnogih tradicija, uključujući i hrišćanstvo i islam, koji su dominantni na našem podneblju. Iako se moderne metode povremenog gladovanja mogu razlikovati, osnovni njihov koncept, svesno uzdržavanje od hrane tokom određenog perioda, jeste drevan. I ne samo to, ako se vratimo desetinama hiljada godina unazad, shvatamo da je ovakva ishrana zapravo bila prirodna. Tokom većeg dela ljudske istorije, ljudi su bili lovci sakupljači. Nisu imali stalan pristup hrani, kao posle poljoprivredne revolucije, a naročito ne kao što je to danas, morali su da love, sakupljaju i traže hranu. Ovo je često uključivalo i duže periode gladovanja, posebno kada lov nije bio uspešan ili u sezoni kada je hrana jednostavno manje dostupna. E, zato su i naši geni dan danas zapravo naštelovani na ovakav ritam neredovnog jedenja sa kraćim ili dužim periodima gladovanja. Ova evolucijska adaptacija objašnjava zašto ljudski organizam koristi skladištene masti kao izvor energije tokom perioda kada hrana nije dostupna. Kada jako malo jedemo, kada postimo ili gladujemo, nivo insulina opada, telo prelazi na upotrebu masnih rezervi sala kao primarnog izvora energije. Povremeno gladovanje je u suštini način da se simuliraju ovi prirodni periodi bez hrane koji su naši preci proživljavali. Argument je da ovo može pomoći telu da se na neki način resetuje i poboljša različite zdravstvene aspekte, uključujući regulaciju šećera u krvi, upravljanje težinom i izgledom i opšte metaboličko zdravlje. Povoljni zdravstveni efekti gladovanja dovode se u vezu sa još jednom popularnom rečju, a to je autofagija. Autofagija dolazi iz grčkih reči auto ili samo i fagein, jesti, dakle neki vid samojedenja. I odnosi se na proces u kojem ćelije jedu svoje vlastite komponente kako bi reciklirale oštećene delove i osigurale potrebne građevinske materijale i izvore energije za život. Ovaj proces se obično povećava kada su ćelije pod stresom, kao što je stres izazvan nedostatkom hrane. Zato se često kaže da gladovanje može stimulisati autofagiju. Povećani nivo autofagije ima niz potencijalnih koristi za zdravlje, uključujući regulaciju šećera, smanjenje upale, inflamacije, pozitivan uticaj na dužinu života, dugovečnost i kao i poboljšanu otpornost na stres. Također, veruje se da autofagija može igrati ključnu ulogu u sprečavanju i lečenju nekih bolesti, uključujući rak, neurodegenerativne bolesti, infekcije kao i kardiovaskularne bolesti. Iako je autofagija važan i koristan proces, treba ipak napomenuti da preterano ili nekontrolisano forsiranje autofagije može dovesti do ćelijske smrti i može biti štetno. Intermittent fasting je u 21. veku postao popularan kao metod za gubitak težine. Naravno, šta nam to uvek treba nego to? Ali i poboljšanje zdravlja. Jedan od prvih pokretača ovog trenda, iako ima puno imena i autora koji se dovode u vezu, bio je britanski lekar i novinar Michael Mosley, koji je 2012. godine popularizovao metod 5-2 preko BBC-evog dokumentarnog serijala Eat Fast and Live Longer. Ova metoda podrazumeva normalno jedenje 5 dana nedeljno, a 2 dana se odaberu da unos bude samo oko 500-600 kalorija dnevno. Kako su i naučna istraživanja nastavila da pokazuju potencijalne koristi od povremenog gladovanja za kontrolu težine, metaboličko zdravlje, zdravlje srca, krvnih sudova, mozga, prevenciju bolesti, ovaj pristup je nastavio da dobije na popularnosti, pa evo i do dana današnjeg. Kako povremeno gladovanje izgleda u praksi?
Obično se svodi na definisanje vremenskog okvira u kojem se jede, to jest ne jede. Najčuveniji okvir za koji su već mnogi čuli jeste onaj 16-8, gde se period jedenja smešta u vremenski prozor u trajanju od 8 časova, uglavnom tokom dana, a nakon njega se ne jede do sledećeg takvog prozora, to jest ne jede se tokom 16 časova. Naravno, jedenje tokom 8 časova ne znači da non stop jedemo za to vreme i trpamo na silu sebe kako bi se kao maksimalno pripremili za period gladovanja. Ako se mi stariji prisetimo onog čuvenog saveta, ej, samo nemoj jesti posle 6 i rešiš problem sa viškom kilograma. Jasno je da je ovaj koncept i tekako ima smisla za mršavljanje i da su ga negde ljudi intuitivno i iskustveno čak prepoznali. Drugi popularni metod je onaj pomenuti 5-2, gde se tokom sedmice odaberu 2 dana kada se malo žešće gladuje, to jest unosi se samo oko 500 kalorija dnevno, a ostalim danima se manje više jede uobičajeno. Još jedan popularan pristup jeste naizmenični, jedan dan jedeš normalno, drugi dan gladuješ i tako u krug. Koji je najbolji? Po mom mišljenju, najbolji je onaj koji ti najviše leži, tvom dnevnom ritmu, tvojim navikama ili tvom karakteru. Nekome će odgovarati da izgura ta 2 dana, sedmično, onako spartanski, gde će baš da se suzdrži, a ostalim danima da čak ni ne razmišlja o tome koliko li šta jede. Nekome drugom će više pasovati da ima jedan stabilan ritam, dnevni ritam, gde jednostavno večera nešto ranije, a doručak nešto kasnije. Koji god pristup da se odabere, ne treba uskočiti u njega naglo, uvek je bolje imati jedan makar kratki period adaptacije, gde se recimo pomalo večera pomera ranije i postepeno odlaže doručak za kasnije. Ili u danima gladovanja, recimo kod onog metoda 5-2, jednostavno postepeno smanjivati taj kalorijski obim tim danima kada se gladuje, da bi se vremenom došlo bliže tih 500-600 koliko se preporučuje. Ono što je isto važno napomenuti jeste da u svemu tome, iako je gladovanje zdravo na neki način samo po sebi, ipak treba koliko toliko voditi računa o kvalitetu i sadržaju obroka onda kada se jede. Zdravija ishrana je uvek bitna i teško da se može potpuno zaobići, eto u ovom slučaju preko gladovanja. Takođe, dijabetičari ne smeju tek tako da se upuštaju u gladovanje. Pored svega, ako ćeš 2 dana sedmično gladovati kao pas, a ostalih 5 se prejedati kao svinja, što se tiče telesnog izgleda, nećeš napraviti baš bog zna kakav pomak. Dakle, isprobaj gladovanje, nađi neki svoj ritam, ne prenagljuj, ne preteruj, ali uporedo nastavi da vodiš računa o tome šta jedeš onda kada jedeš.